Nikakvo mi zlo ljudi ne mogu učiniti, ako u meni nema ranjavog mesta. Videh dve pećine, od kojih jedna odavaše eho, a druga beše nema. I prvu posećivahu mnoga radoznala deca i nestašno se nadvikivahu s pećinom. A iz druge se posetioci brzo vraćahu, jer im ne odgovaraše eho. Ako je duša moja ranjava, svako zlo svetsko odjekivaće u njoj. I ljudi će mi se smejati i navaljivaće sve jače sa svojom vikom. A zaista neće mi nauditi zloreci ljudi, ako je jezik moj zaboravio izgovarati zle reči. Niti će me ožalostiti pakost spolja, ako nema pakosti u srcu mom, da odjekuje kao bubanj. Niti ću moći gnevom odgovoriti na gnev, ako je gnezdo gneva u meni ispražnjeno, te nema šta da se budi. Niti će me strasti ljudske zagolicati, ako su strasti u meni pretvorene u pepeo. Niti će me ožalostiti neverstvo prijatelja, ako sam ja tebe izabrao za svoga prijatelja. Niti će me nepravda svetska moći srušiti, ako je nepravda isterana iz mojih misli. Niti će me zamamiti prevarni duhovi svetske slasti, časti i vlasti, ako je duša moja kao prečista nevesta, koja samo svetog duha prima. Nikoga ljudi ne mogu u pakao otisnuti, ako se sam ne otisne. Niti ljudi mogu nekoga dići na ramenima svojim do prestola Božijeg, ako se sam ne digne. Ako duša moja nema otvorenih prozora, nikakvo se blato u nju ne može ubaciti. Neka ustane sva priroda protiv mene, ništa mi ne može učiniti do jedino što pre postati grobom tela moga. Svaki svetski usev zasipa se đubretom, da što pre nikne i bolje raste. Ako je duša moja napustila devičanstvo svoje i primila seme ovoga sveta u sebe, onda će morati primiti i đubre, što svet baca na svoju njivu. Ali ja tebe prizivam dan i noć. Nastani se u duši mojoj i zatvori sve ulaze za neprijatelje moje. Učini pećinu duše moje praznom i nemom, da niko od sveta ne poželi ući u nju. Dušo moja, jedina brigo moja, budi na straži i razlikuj glasove što udaraju od tebe. Pa kad poznaš glas gospodara svoga, napusti nemilo i odjekni svom snagom. Dušo moja, pećino večnosti, ne dopusti vremenom razbojnicima da uđu u tebe i nalože svoj oganj u tebi. Budi nema kad te viču, budi nepokretna kad udaraju u tebe. I strpljivo čekaj domaćina svoga. Zaista će doći.